Svako dete je jedinstveno i samim tim uči da pliva različitim tempom. Plivanje, kao bilo koja druga veština koja se uči, je proces. Ukoliko želite da dete uzrasta 3 godine pa na više pravilno nauči da pliva, taj proces ponekad zahteva i do godinu dana u kontinuitetu. Ali ni to nije zagarantovano, jer deca nisu roboti i oni imaju svoje dobre i loše dane. Da bi dete potpuno ovladalo tehnikama koje su prilagođene njihovom uzrastu i snalaženju u vodi, da bi se napredak video, potrebno je da budu 2 do 3 puta nedeljno u vodi tokom cele godine. Ali nemojte se ni tada gorditi, jer uvek je dovoljna sekunda naše nepažnje da zbog nečega dete stvori odbojnost i strah od vode i od plivanja. Cilj plivanja za decu predškolskog uzrasta treba da bude učenje kroz zabavu u vodi, jer uz takav pristup dete lakše postaje samostalno i sigurno u vodi. Ono što je u početku bitnije od samih tehnika plivanja je pravimo balončiće na površini ispod vode. Vičemo i pevamo ispod vode. Jedan od najbitnijih elemenata. Plutanje na stomaku i leđima, od kojih kasnije polazi učenje svih tehnika. Ova veština pomaže detetu da postane još sigurnije u vodi, da stekne veću sigurnost i postane svesnost kretanja svog tela ispod površine vode i stekne bolji balans. I opet, sve to kroz igru i zabavu. U kasnijem uzrastu ili kada su vodi svoj na svome, tada se sa decom radi detaljnije na unapređenju i usvajanju plivačkih tehnika. I tada dobra tehnika može biti naučena ili poboljšana samo konstantnim radom i ponavljanjem naučenog. Ako želite da vaše dete bude opremljeno za život koji ga čeka, ne čekajte vi, krenite mu u susret. Već danas upišite vaše dete u neku školu plivanja u vašoj blizini. Jer, kao što znate, život je lepši kada plivate.